Sad ja sam neki vozač, malo duže, pa razmišljam je ovako zajedno sa vama. Zašto jednu stranu ne odredite da bude za parking mesta zvanična, a ova druga da se obeleži za pešake? Pa ja sam to i malo pre rekao, znači treba da dobro osmisliti režim saobraćaja. Recimo, podsjetit ću vas, mi smo prošle godine radili uređenje ulici Kraljića Marka, obzirom da nije bilo planirano parkiranje, mi smo videli problem nakon uređenja i onda jednu stranu ulice, delimično ne celu, predvideli za parkiranje vozila, tako da smo dosta unapredili parkiranje u toj ulici. Verovatno bi i ovde trebalo to sagledati i videti koja je opcija povoljna za opet parkiranje, ali da to bude uređeno, a da ne ometa frekvenciju i saobraćaja što se tiče vozila, a ujedno i pešaka.